Zdravo svima, nova partija, novi izazivač, novi izazivač, izazivač je Mugijat, je se predstavio kao Kinez. Mada ne verujem da je Kinez, ali dobro da ga pozdravim. Njihau, ping pong, neki italijanska partija, partija na 10 minuta. Nikad nisam bio u Kini. Imao sam prilike, ali nemam pojma, nisam. Nije me privlačio, mada sam bio više od 40 država, što avanturistički, turistički. Što poslovno, ali Kina, Filipini, Indonezija, čak ni Rusije me nisu privlačili, nemam pojma zašto. Ajde vidimo šta se ovdje dešava. To, odubra, što dubra. Uzmem jednu pešaka, više. To je zarobljen, to je moj. Šta je, bre, ovo? Je li, bre, ping-pong, šta ste odigrao, bre? Koji je ovo potes, bre? Pa to je džabe. Ne znam šta je video. Ajde, ma to ulazimo, uzimamo u prolazu, bre. Ajde, zamenimo ovo. Tako, figura više, lakše se diše, kako kažu, ono otrcan, figura više, lakše se diše. Uzimam, pa dobro, pa što, ajde bez brezle. Opet mi daš šah, ovo je vrlo važno. Čekaj, ovdje se namestim, pokušam da ga prevari, da mu dam mat. Neće da se prevari, neće da se prevari. Ma dobro, to meni odgovara. Šta ćeš, bre, tu, da nećeš da me prevariš? E, sad, E5 i da ga zakucam na C3 i to je to. Ovo nema šta da traži. Enšah, ajde čistim ove pešake. Pa da. Ping-pong, bre, što ne preraš, jebote, ovo ne može da dobije, pa ni niko, bre, ne može ovo da dobije. Niko ne može ovo da dobije. Ajde, ping-pong, predaj, bre, jeb, što me gnjavi, vidi, ko je ovo smaranje, sad moram da igram do kraja. Mada, zato i ne volim ovaj portal, ima svakak igrača, a i sam portal je odvratan, stalno koriste onaj mistake preventer, platiš i ako pogrešiš kompjuter, vrati potez i tako u nedogled. Nikad ne znaš da li igraš protiv kiborga ili protiv čoveka. Ili protiv mašine, ili u kombinaciji. Evo ti do kraja igra, pa da li je ovo realno? Hoće mat da primi. Zašto je potal nije dobro? Baš da vidim koliko su mu skinuli poena. 100 poena su mu skinuli. Ne volim da igram na ovom portalu. Otko znam, ali to je dokaz da đavo ne traži čoveka, nego čovek đavola. Ne veze, hvala što pratite kanal. Pozdrav u sledeće partije.